Šefe, vi šta kažete? Šta kažete vi? Molim. Za ovak, šta kažete? Pa tesno, ne može da se... Bolje da su trotoari ti malo tesniji nego kolovoza. Da. Novo tesno? Jesno. Reaguj, Milka. Dok nije fugovano, kaže da se širi. Dobro jutro. Tesno? A? Tesno. Pa šta? Ne pitate što ne kažete mi, kome? Kome da kažete? Ne može se mimo iđu. Evo, čak ni vozilo se ne može mimo iđu, a kamoli ovaj. Šta da kažeš kad sve znam? Dobro jutro. Dobro jutro. Hoće se kažete nešto? Šta da kažem? Za kola vas. Pa, radi se. Ljudi rade, to je okej, to je okej. Ovde imam utisak da je malo šire. Sad će da izmjer. 1, 2, 3, 4, 5. Ma jok, isto. Bravo. Isto.